Ovako kaže Izraeljcima: ja sam onaj koji jesam. Ja jesam me je poslao k vama. 2. Mojsijeva 3.14. Da li poznajete bilo koga ko se predstavlja sa ja sam? Ni ja ne poznajem. Kada kažemo ja sam, mi uvek dodamo još nešto pored toga. Ja sam srećan, ja sam tužan, ja sam gladan, ja sam snažan ili ja sam Milenko. Međutim, Bog jasno tvrdi: ja sam. I ništa više ne dodaje. Ti si šta? Želimo da ga pitamo. Ja sam, on odgovara. Bogu ne trebaju opisne reči zato što se on nikada ne menja. Bog je ono što jeste. On je ono što je oduvek i bio. Njegova nepromenjivost je motivisala psalmistu da objavi: a ti si uvek isti, veku tvome nigde kraja nema. Psalam 102.27. Pisac kaže: ti si onaj koji jesi, koji se nikada ne menja, jer Gospod je nepromenjivi Bog. Mi imamo nepromenjivog Boga. Razmislite na koji način vas ova ideja hrabri da živite sa njim.